Nevena, kakvi su utisci posle trke? Užasni, iskreno. Teško mi je palo ovo svakako, ali ne znam, eto, dala sam sve od sebe, to sigurno znam, trenutno i sa svim što je bilo i što se dešavalo. Teško mi je bilo danas i fizički, dosta sam se umarala, ali zaista kad neko da sve od sebe, više od toga stvarno nisam mogla. I najboljima, kao što ste vidjeli, su se dešavale greške. Žao mi je, htjela sam da se borim, vratila sam se, ali očigledno u tim adrenalinom nisam uradila to pravilno, tako da na kraju, s obzirom što sam sve postigla do sada u svojoj karijeri, ne znam, rezultat je brojka, da uđem, da budem posljednji, da budem 15-a. Naravno da je lepo da to piše u rezultatu, ali ja znam koje su moje mogućnosti, tako da još jednom, eto, dala sam sve od sebe i stvarno hvala svima na podršci. Puno ljudi mi je pisalo i to mi je mnogo značilo. Žao mi je što nismo zablistali danas, ali tako je to u sportu, pogotovo u skijenju. Hvala još jednom. Ćao. Pozdrav.